Hvala Gospodu što možemo biti ovako zajedno i kad sam čuo temu, kad sam bio zamoljen da kažem da nekoliko misli na ovu temu, znate kako to bilo, ono što ti prvo dođe na pamet, to ostaje i o tome razmišljaš celo vreme. I odmah sam se setio, kad sam bio dečkić od 10 godina. Kad sam odrastao sam, ko ne zna, odrastao sam u kršćanskoj porodici, znao sam iz Biblije mnogo toga, čitala se u našoj kući Biblija. I kad sam shvatio kao dečkić, ja sam došao do zaključka, ja hoću biti čovjek molitve. Jer bili su razni junaci, ja sam odrastao, najveći junak je bio Superman. On je sve mogao. Ko je gledao, ko se seća. I ja sam shvatio, molitva je nešto još više. Molitva je nešto super. Što god molitvom možemo dobiti. Kao dečkić, tačno znam te moje misli, ono, znate kad vam nešto klik i shvatili ste maltene za ceo život. Ne kažem da sam ja to skroz shvatio, ali shvatio sam da je tu nešto jako, nešto važno, nešto što je potrebno. I kad sam čitao ovaj stih koji je moto konferencije, u kom kontekstu, znamo da je bitno kad Bibliju čitam, u kom kontekstu sledi ovaj stih. Znamo da apostol Pavle govori o ratu, o borbi, o kako treba vojnik, duhovni vojnik, da se obuče. I kaže, obucite se u svo oružje Božje da biste mogli održati protiv lukavstva đavolskog. I onda kaže, kako opstati protiv čega? Protiv lukavstva, protiv borbe, protiv neprijatelja. I onda su, nećemo sad o tome govoriti, šta treba da obučemo, da obujemo, da stavimo kakvu kacigu, i odmah u produžetku kaže ovaj stih. I svakom molitvom i moljenjem molite se Bogu duhom bez prestanka. I uz to stražite se svakim trpljenjem i molitvom za sve svete. Odmah produžuje da molitva je borba. Molitva je rat. Je li molitva laka stvar? Je li molitva jednostavna? Ja sam razmišljao, puno mi pričamo, puno znamo, imamo molitvene sastanke jednom nedeljno, gde kad se govori iz Božje reči, gledamo neke primere o molitvi, kako su se Božji ljudi molili, kako je Gospod Isus se molio, gde je brat Svetozar govorio i toj molitvi Oče naš, gde je Gospod Isus učio, davao primere kako se treba moliti. I razmišljao sam, a u čemu je onda problem? Jel moliti je problem? Apostol Pavao, sad ću preskočiti, sad mi izvinite, pošto srpski prevod imam u telefonu, da mi je lakše. Apostol Pavao Rimljanima u 8. glavi kaže,
I tako i duh pomaže nama u našim slabostima, jer ne znamo za šta ćemo se moliti. Kako što treba, nego sam duh moli se za nas uzdisajem neiskazivim. Apostol Pavlo kaže, rekli bi odmah iza Isusa, najveći krišten, kaže, ne znamo. Ne znamo za šta, ali kaže, tu je neka druga oblast, tu je neka duhovna oblast. Tu nije naša telesna, fizička oblast, ali govori, molite se u duhu. I Gospod će odgovarati. Gospod kaže, sam duh se moli za nas, pomaže našim molitvama. I ono što je bilo govoreno i što prvo što mi je došlo, da ne kažem definicija molitve. Definicija molitve je razgovor s Bogom. Najprostijim rečima deci objasniti šta je molitva. Razgovor s Bogom. I vrlo dobra, lepa pesma je ono što o tom telefonu pričamo. Ovo je telefon, dobro, ima i druge funkcije, ali ovo je u suštini telefon. Najviše se koristi kao telefon. Koja je razlika između telefona i mikrofona? Je li ima razlike? Mikrofon samo prima, odnosno govorimo njega. A mikrofon samo govorimo. Samo govorimo. A u telefon? Možemo i slušati. A treba i da slušamo. A mi često puta molimo u mikrofon. Mi često puta samo govorimo. Samo govorimo. Gospode, molim te. Gospode, pomozi. Gospode, hvala. A ponovo, Gospode, pomozi. Gospode, molim. Al telefon je da slušamo. Ovo je ta slika iznad Božje reči. Molitva. Slušati šta Božja reč meni govori. Slušati šta Gospod Isus govori. Šta Sveti Duh govori meni. I onda ću znati to smisao, tu molitvu, za koga, kako da se molim. Da ne bude što brat Svetozar je govorio, najčešće se molimo u kriznim situacijama. I onda jako molimo. I onda bi hteli odmah da vidimo odgovor. Da znamo. Ali molitva, to je taj bliski odnos. Ja se molim Gospodu, ali ja treba da slušam. Ja treba da primam. Ja treba da znam odgovor. Gospod Isus, kad se sreo sa tom ženom iz Samarije u Jovanu, Evanđelju po Jovanu, 4. glavi, gde ta žena govori, vidim da si prorok, 20. stih govori, oci naši moliše se Bogu na ovoj gori, a vi kažete da je u Jerusalemu mesto gde se treba moliti. Reče joj Isus, ženo, veruj mi da ide vreme kad se neće moliti ocu ni na ovoj gori ni u Jerusalemu. Vi ne znate čemu se molite, a mi znamo čemu se molimo, jer je spasenje od Jevreja. Ali ide vreme i već je nastalo kad će se pravi bogomoljci moliti ocu duhom i istinom, jer otac hoće takve bogomoljce. Bog je duh i komu se moli duhom i istinom treba da se mole. I koji mu se mole duhom i istinom treba da mu se mole. Ova žena koja je upoznala Isusa, koji je videla da ona govori, kaže, ti si prorok. I reci nam, svi indirektno nekako žele da se mole. I svi se za nešto mole. A govori,
vi se molite na ovaj način, mi na ovaj. Gospod Isus kaže, kako će se moliti kad će doći to vreme ti pravi bogomoljci? Govori, molit će se duhom i istinom. Duhom i istinom. A tamo što nije bilo čitano, što je meni ta Oče naš molitva, da ne kažem najzanimljivije, nego srž, gdje govori, neka bude volja tvoja. Gospod Isus uči molitvu, neka bude volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Jel tražimo, jel hoćemo da poznajemo volju Božju? To je osnov. Ako se molimo bez poznavanja volje Božje, džaba. Gubljenje vremena. Poznavati volju Božju. To je i Gospod Isus izgovorio u toj molitvi. Poznavati volju Božju i moliti se. I ne možemo se moliti nikakvu molitvu da bude ne po volji Božjoj. I mi imamo često puta tako već neke u našim molitvama te neke šeme što znamo, pa to bi trebalo da bude volja Božja. Verovatno je. A znamo da često puta te naše i naši govori u mikrofon su, i Biblija o tome govori, su sebični. I Biblija govori, molite, ne dobijate, ne uzimate za to što molite. Zašto? Zato što to hoćete za sebe. Ne znam za te izraze srpske iz Biblije. Da godite svom telu, da vama bude dobro, zato ne dobijate. Zato što ne tražite volju Božju. Zato što ne tražite volju Božju. Kad sam razmišljao, ne znam koliko mi je vremena, što ostalo još malo, kad sam razmišljao o tome, o molitvi, kad je bilo rečeno, kad sam se setio kao dečak, da sam došao do zaključka da je to nešto najbolje. Ne kažem da sam ja, da se hvalim sa mojim molitvenim životom. I jako mi je teško što znam da je bilo u prošlosti puno bolje u mom molitvenom životu. I žao mi je zbog toga. Ali znam da možemo da tražimo Gospoda, da mu se vratimo, da ga tražimo, da poznajemo njegovu volju, da se njemu molimo. Ali onda sam se setio prvu moju propoved koju sam propovedao sa 15, 16, 17 godina, ne sjećam se. I to je bilo na Omladinskom, neko na Betelu, gdje je bilo, nije bitno. Jako me je potakao razmišljanje o na Valamu i Valaku. Jel dobro govorim? Balam, Balak. Kako je tamo bilo? Bilo je tamo duži par glava tamo govori u 4. Mojsijevoj 22. glave. Ali tamo je bilo zanimljivo i ponovo kad sam to čitao, stao mi je razum. Taj Valam, prorok je bio Valam i Valak. Valam je bio prorok. Znamo da je hteo taj Valak, taj kralj, da Valam proklinje izraelski narod. I došao je sa novcem, sa darovima, učini mi to. Proklinji taj narod što je izašao iz Egipta. I šta se desilo? I kad tamo čitamo da Valam je, kaže, sačekajte, ujutru ću vam reći, imat ću odnos sa Gospodom. I tu noć Gospod dolazi i priča kao čovjek s čovjekom. Kaže, ko su ovi ljudi koji su došli? Zašto su došli? I on kaže, i Gospod govori, ne može biti prokleti taj narod jer je blagoslovljen. I tačka. Odgovorio mu je.
I Valam to prenosi, kaže, gotovo je, ne može, ništa od toga. Ne, ništa od posla. I znamo da su oni otišli, vratili se sa još više darova. I kaže, ako bi mi sve zlato dali, ja ne mogu protiv gospodnje reći što mi je gospod rekao. Ali, idem još jednom, da vidim da se nije slučajno promenila Božja volja. I šta se dešava? Dešava se tragedija. Gospod mu govori, ako su već došli, idi, ali govoriti samo što ti ja kažem. I on je išao, i gospod tamo čitamo, idi sa njima, niti kuni, taj narod je li blagosloven, tamo dalje imam taj stih. I gospod se razljuti što je išao, što je ustao i što je išao. Pošto je on znao prvobitnu Božju volju, ali tražio je da bude nešto i po njegovom, po onome od čega bi on mogao imati koristi. I često puta sam razmišljao i mi smo takvi. I kad možda znamo, kad molimo za nešto, mi molimo za nešto, ali hoćemo da odgovor uvek bude da. Kad ulazimo na molitvu pred Gospoda, moramo uvek biti spremni da čujemo i odgovor ne, a često puta i odgovor čekaj. Što je jako teško. Čekanje. I to je, ima puno stihova i o tome gdje govori, čekaj na Gospoda. Čekaj na Gospoda. Psalmisti o tome pišu. I ko voli danas u ovom svetu da čeka? Ko voli čekaonice? Ko voli redove? Mi hoćemo odmah i sad, instant. Gospode, ja molim, ali ja ne mogu da čekam. Aha. Nedelju dana, godinu dana. Ja hoću odmah. I zato Biblija i govori, ustrajte u molitvama. Ustrajati. Gospod odgovara kad? U svoje vreme. Mi mu ne možemo određivati vreme i ne možemo mu određivati odgovor. Da bude naša želja, naša volja ispunjena. I to, zato bojim se da često puta i ne dolazimo sa nekim stvarima pred Boga, da ne želimo čuti odgovor ne. Jer ne želimo da čekamo. Ali prvo nešto uradimo i onda, Gospode, ti to moraš blagosloviti. Očekujemo na tvoj blagoslov, zato što smo mi to uradili najbolje što smo mislili. Ali iza toga stoji mi. Iza toga stoji ja. Ja sam to uradio. Ja sam to učinio na svoj način. I često puta u današnje vreme znamo i šta je Božja volja. Ali dolaze drugi problemi u društvu u kojem živimo, gde se propagira tolerancija. Da moramo biti, moramo, po znacima navoda, tolerantni sa ostalima. Iako to nije po Božjoj volji, pa mi smo dobri građani. Mi moramo tolerirati mnogi stvari. I ne moramo, ali često puta tolerišemo i greh. Provlači se. I vidimo, svesni smo svi toga kad otvorimo oči i pogledamo oko sebe. Biblija to ne uči. Ne možemo moliti Gospoda da toleriše to što nije njegova volja. Da toleriše greh. I greh je najveći neprijatelj ljudi danas. Što se poigravaju sa grehom. I Gospod Isus je došao da spasi ljude od tog najvećeg problema, od greha. I samo na kraj, kad su Gospodu donosili onog na ležaju kroz krov, kad su ga spuštali, ono ostaje začuđeno kad su ga spustili.
On je nije mogao hodati, nije mogao ništa. Gospod Isus gleda njega i šta mu prvo kaže? Oprošteni su ti grijesi. Pa zašto grijesi? Zašto ne prvo da ustane, da trči, da? Pa to je najveći problem tog čovjeka. Ali niko nije bio svestan da je to najveći problem čovjeka. Nije bio problem Isusu, Isus ga je posle podigao, ali problem ljudi jeste da se spasu, da imaju oproštenje grijeha. I verujem da je vreme milosti, kad mnogi mogu, ako neko i ne poznaje Gospoda Isusa, da shvati, da ne pristupa Gospodu, Gospode, molim te za ovo, molim te za ono, da budem uspešan, da budem zdrav, da budem moja deca. Ko ne poznaje Gospoda, najveći problem je njegov grijeh. I mora prvo to da reši sa Bogom. Džaba sve ostalo. Gospod je to pokazivao. Greh je prvi i najveći. Samo zbog greha je Gospod Isus došao na ovu zemlju da bi nas spasao. A onda mi koji pripadamo njemu imamo tu privilegiju da možemo na molitvama da dolazimo pred njega i on je, što brat Svetozar kaže, on je dobar Bog. On je dobar Bog. I imamo privilegiju da živimo život, svakodnevni život sa tim dobrim Bogom. Amen.